Dolazimo iz Niša, kolega je sa univerziteta, ja sam sa elektronskog fakulteta. Niš, mlađoj generaciji poznat kao ono južno od Ikea, gde se dobro jede pre grčke granice i gde ljudi govore u haštagovima. Starijoj generaciji poznat kao industrijski grad. Nekada smo imali i mašinsku, i elektronsku industriju, i građevinsku, i aluminašku industriju. 27.000 ljudi je radilo u elektronskoj industriji u dobro vreme. Još toliko je ljudi živelo od elektronske industrije samo u Nišu. Kolika je to fabrika bila, vidite na ovom snimku, još stoji tamo, ali su, nažalost, hangari prazni. Posle tog nekog lepog procvata industrije, pustoš. Ništa nije ostalo, kamena kamenu nije ostao. Od političara koji su hrlili ka krugu dvojke do neodgovornih ljudi. I ova tabla stoji s razlogom ovde. Na ulazu u grad je uvek stajala jedna tabla na kojoj je pisala dobrodošli u grad elektronike. Vremena su se promenila, vi tranzistor više u gradu ne možete da nađete, da nije turski ili kineski. Morali smo da se resetujemo. Krenuli smo kako tako, krenuli od početka, kao što vam svaka tehnička podrška kaže da prvo proverite kablove, tako smo izgleda morali i mi da krenemo od kablova, pa sad radi Jura u Nišu, gde od sve industrije imate tablu s ekserima gde se slažu kablovski setovi. I to je neki početak. Na elektronskom fakultetu smo shvatili da moramo i mi da potegnemo malo. Teško da ćemo uspeti da vratimo staru slavu u gradu, ali ćemo bar moći da damo neki doprinos da nešto ostane posle nas mlađim generacijama. Vođa nove tehnološke revolucije u gradu je Bandera. Od momenta kada smo počeli optičke vodove da vučemo kroz grad vazdušnim putem, sve je pojeftinilo naglo i drastično. Do tog momenta je Telekom imao apsolutni monopol na polju povezivanja bilo kakvih institucija u samom gradu, ali kao što vidite, nije lepo za oko, na sve strane su kablovi po gradu, od Bandere do Bandere, ali je to dalo novu priliku gradu da nešto novo napravimo i da nešto korisno izađe iz toga. Juče sam razgovarao sa Privrednom komorom, pokušavao sam da nađem neki podatak sveži za vas. Negde iz 2013. godine imamo podatak da je 189 IT firmi radilo u Nišu 2013. Znači, taj broj eksponencijalno raste, ima puno i ovih, nazovi start-up fora, gde se pale, gase firme, ali napreduje. Mi na fakultetu stalno imamo ljude iz IT-a koji dolaze, interesuju se, traže naravno kadrove, to je naš zadatak da obezbedimo i intenzivno radimo na tom. Ono što smo drugo primetili jeste da u toj silnoj konkurenciji koja vlada u gradu i naročito u domenu internet providinga postoji i konkurencija između svih tih providera, naravno. Govorimo o lokalnim providerima, oni koji su iz Beograda, oni imaju svoje kancelarije dole, ali neku infrastrukturu veliku i nemaju, mislim, osim SBB-a možda. Ustanovili smo da smo za sve njih mi Švajcarska i da je univerzitet lepo mesto na kome može da se napravi nešto što bi okupilo ljude koji su međusobno konkurenti, a da oni budu susceptibilni za naše sugestije, da možemo da im pružimo neki savet, da kažemo nešto može bolje, a da se pritom ne uvrede, ili da možemo nešto na kraju krajeva zajedno da uradimo, od čega će ceo grad imati korist. Tako da smo napravili jedan plan i zacrtali sebi da napravimo jednu tačku u razmeni internet saobraćaja ili internet exchange point, da privučemo lokalni internet provajdere, da se povežu na taj internet exchange point po modelu koji je već postojeći, znači ništa ne bismo tu izmišljali. Kopirali smo model RIPE NCC-a gde su svi ravnopravni članovi i naravno
postoje problem opreme koju je trebalo nabaviti. Ne stojimo mi loše sa opremom, dobri smo, ali opet tu je bilo potrebno još nešto nabaviti i napraviti. E sad, s obzirom da nismo tu mi nešto mnogo stručni u tom domenu, videli smo priliku, nedostajalo nam je znanje i rešili smo da primenimo model japanskog turiste. Krenuli smo okolo, snimali, slušali sensei Perketa, sensei Gorana, o tome šta, kakva su njihova znanja, šta znaju sve o ovoj tematici, čitali, išli na druge konferencije i gledali kako možemo da napravimo jedan internet exchange point. Što se opreme tiče, vrlo jaka podrška u celoj priči nam je Allied Telesis. Direktor kancelarije Ivan Mladenović je Nišlija i otprilike je razgovor trajao 10 minuta na temu šta mi želimo da napravimo i šta nam treba. Rekao je, nema problema, zvuči odlično, rešeno. I tako su nas opskrbili sa 10 gigabitnom opremom, switching opremom za dva data centra koja su na različitim lokacijama u Nišu. Pružili potpunu tehničku podršku za sve što nam je trebalo oko instalacije i licence koje su neophodne, njihovi switchevi se licenciraju onako postepeno. U velikoj meri su i lokalni provajderi povukli. To je bio veoma važan moment u celoj priči, jer je recimo Ninet, samo niški provajder, ustupio mesto u njihovom data centru koje je nekih kilometar i nešto daleko od nas vazdušnom linijom, da tu postavimo jedan switch i odradili su kompletno kabliranje između nas i njih, razvukli optiku i između zgrade univerziteta i nas. Vidjet ćete na sledećem slajdu tačno kako to sve izgleda. Uspeli smo da zatvorimo trougao na 10 gigabita i uspeli smo da registrujemo Internet Exchange Point kod RIPE NCC-a. Topologija nije neka komplikovana, znači vidite gore zgradu fakulteta, mi smo povezani već 10 gigabitnom optikom sa zgradom univerziteta, dole UNIS je računski centar univerziteta, i sada smo povezani i sa data centrom Nineta gde je treća tačka i to je taj neki trougao koji smo uspeli da zatvorimo na 10 gigabita. Organizacija posla nam je ne neka preterano komplikovana, imamo portal tehničke podrške, svi članovi mogu otvoriti tiketu ukoliko postoji neki problem, a od opreme smo još nabavili jedan Dell server na kome je Kvaga i ovaj 24-portni switch koji nam je Allied Telesis dao, to je sve što je u našem računskom centru na Elektronskom fakultetu od opreme stacionirano. Model koji primenjamo kada je u pitanju članstvo je jednostavan. Svi imaju članovi koji potpišu pristup Internet Exchange-u, plaćaju godišnju članarinu koja je u nekoj protivrednosti od 100 evra i imaju pravo glasa u skupštini koja je formirana. E sad, mi tu članarinu nikome nismo naplatili još, niti ćemo u neko dogledno vreme, jer smatramo da dok usluge ne budu zadovoljavajuće, ne treba niko ni da plaća, tako da trenutno svi volontiraju poslednjih godinu dana i sigurno još narednje godinu dana. Stvari se kreću u dobrom pravcu, jer za sad imamo 5 niških provajdera koje je pristupilo NYSX-u. 3 su operativna, 2 još uvek treba da uključimo u sistem. Postavljen je Dell server sa ovom Kvagom. Prebacili smo sve sa statičkih ruta koje su inicijalno bile na BGP. Imamo neki network monitoring, mi koristimo interno SolarWinds Orion i imamo monitoring dokle god to bude moguće
koristiti zbog opterećenja, mi ćemo koristiti kada bude opterećivalo mrežu i performanse, ukinut ćemo to sigurno. I registrovali smo, rekao, kod Ripa, to je AS202-720 sada. Ideja je da to bude baš nešto što će, od čega će imati naši lokalni provajderi korist. Znači, projekat je lokalnog tipa, nemamo neke ambicije da idemo, da od toga pravimo neki posao sigurno, jer je priča akademskog tipa, da želimo da širimo usluge koje će biti tu dostupne, da dodamo DNS-ove, da dodamo Google Cache servere. Želimo da sve provajdere koji su prisutni u Nišu dovedemo na Internet Exchange, to nam je cilj. I ono na čemu intenzivno radimo jeste da osposobljavamo generaciju koja će doći posle nas. Znači, već ima tu studenta koji će da to posle nas preuzmu i da za 5, 6, 10 godina, Bože zdravlje, nastavi to da radi. Održivost je ono što nam je bitno i naš primarni cilj je da onu tablu vratimo nazad na mesto gde je bila, u nekom novom obliku i ništa više od toga. Daću reći samo kolegi Marku, on će vam dati par napomena o skupu administratora koji se organizuju. Naravno, izvoli. Tamo na topologije ima trougao, kako rešavate rotiranje u tom trougao? A, radimo na tome. Ja, ovo... Ima dva domena kako radite, radite one, kako zove, spanning tree ili nešto drugo? Tree. Nije aktivno sve do kraja, tako da... A bit će uskoro. Da, mi smo paceri u celoj priči, tako da daleko smo mi od nivoa na kome je SOX, to sam planirao da kažem, ali nisam. Ne, ali ako treba pomoć, slobodno kraj, pošto mi radimo negde spanning tree, ali nismo potpuno zadovoljni vremenom konvergencije. Znam, čak sam namjeravao da napomenem, ne znam kako sa vremenom stojimo, napomenem da nismo planirali da idemo u pracu SDN-a, znam da ste vi o tome pričali dosta, da će tići u tom pravcu, da nismo planirali očigledno da smo se orijentisali na opremu, mainstream opremu koja se lako pronalazi, ali da, imamo, problemi će tek da dođu sad. Znači, nije to neki, ni obim saobraćaja od par megabita koji imamo, nije to ništa. Bitno je, ono što je nama bitno, bitno je da će fakultetski sadržaj, univerzitetski sadržaj biti dostupni studentima od svih lokalnih provajdera, wireless provajdera, gde su oni vezani mnogo kvalitetnije nego što je to bilo ranije. To sigurno. A... Isti su problemi na 10 megabita i na 10 gigabita. Što se tiče spanning tree-a, tako da ako vam treba pomoć... To... Ne, sigurno će trebati. Sigurno ćemo plakati kad niđemo neki veliki problem, pa ćemo se javiti to bez briga. Izvinite, još neko pitanje? Ok, ja ću samo par sekundi da uzem vašeg vremena. Hvala organizatorima na pruženoj prilici. Ja sam Marko Živković iz Račkog centra Univerziteta u Nišu. Mi pored tačke razmene internet saobraćaja imamo i tačku razmene znanja. Na proleće organizujemo peti skup po redu. Neki od vas su bili, neki od vas su držali prezentacije. Okupljamo administratore, kako mrežne, tako i sistemske administratore i akcenat je na razmeni znanja, konkretnih znanja, ne sales priče, ne pričamo s vendorima, nego o konkretnim implementacijama i o konkretnim rešenjima. Dobro, došli ste, uglavnom okupljamo preko 100 učesnika svaki put i preko 20 predavača, to su mahom firme i kompanije i fabrike, da kažem, iz južne Srbije, južno od Beograda, ali ne isključivo. Dobro, došli ste da prisustvujete, čujete ili da, ako imate nešto, podelite s nama. Hvala.